Dobro, djaka. Petrov i Snežana, za Petrov i Šešku, bitno, želite. Dobro, koji ste radite? Kako je u školu? Nek su živi i zdravi. A sam vrstu mnogo znati i bio je na ovanju. I mnogo znači. Odlično. Dimitrijević Vesna, za decu Rakićka 3, sinu i Rakić Dragost. Hvala je vama. Koliko su vaše deca? 14 godine i 30. Radnički učin. A igraju tu za vama. Janković Vladica, za decu Zdravković Aleksa i Zdravković Aleksandra. Hvala i vama. Dobre. Bravo. Šta je ovo? Futbol. Kad si futbol, je. Koji si razlik? Koji školi? Bravo, super. Ko ti učiteljica? Zlata Medaljević. Zlata, dobro učiteljica? Da. Nikolić Melani, za deče vam je dao. Koliko ne je veš stara? Asanović Dejan, za Ibrahimović vam. Evo. Kako je? Kako je? Može pa. Dobro. I Iskrenog Majda za dete Iskrenog Majda. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.